samo za hranu trošimo malo. Nema više razbacivanja, daj mi 500, daj mi 1000, to ja nema. Ja želim na, dole kupit nešto. Ma ajde, bogati. Pa nije, nego, nego treba nam jednostavno. Ko će mi dat ako ne, ako ne, ne čuvaš? Nije sad da potrošim sve. Mogu i ja potrošiti sve, pa samo da. Onda nemaš ništa, mrdnu sam samo. Treba imati. Snupi, ti imaš jedan švarcer can. Treba ovo, treba ono. Treba će, još malo treba će. Ako bude možda na odmori, šta je? Ne, ja ću kupit sebi dole neki. Ili pitaj Boga. Ako, ako ti potrošiš, nemaš ništa. Ne moram ja biti u centru. Potrošiš. U centru ja mogu uvijek doći. Onda nemaš ništa. Da nije sad ovo dobila, da nisi to dobila, ne bi ništa. Ovo je bolje da me, da me ne pitaš. Okay? Ne bi ništa mogla, krepila bi ovladeš. Eto, jako imam ja 5000. Da nije ništa. Evo trojka je graumama limuzine. Ispred nas? Ja. No, super, isto dobro. Lijep je u graum. Ljepše je nek ovaj brown. Da. A? Nek to smeđe to. Može, može staviti. Nije loš grau, ha mama? Nije loša limuzina, sporska izgleda u grau. A, da veli? Pa, dobro, šta? Još je, još je moderna. Kako da ne šta? Još nije prošla je. Mio, kad smo mi u... Ne mina se trojka već, već, već 40 godina, uvijek isti. A, da veli? Mi kad smo kupovali... Limuko Mazda, ono, limuzine. Šta? Mi kad smo kupovali Roomstar, mogli smo im gleda za 10.000 euro kupiti jedan isto ovakvog Gebraltar. To nam nije to palo napad. Mi smo vidjeli novi. Pa nije bio loš, ajde. Bilo je nov i dobili smo dobar novac još za njega. Pa dobro, ajde, to je... Deset godina, 11 godina kasnije još pola novca dobi, to je dobro. 13 godina? Da, 13, ajde. To je dobro. Dobro je 11, a nije bio registriran, ajde. To je sve dobro prošlo sad. Sad ćemo u čukom malo drugčijeg toga. Moramo nešto na moru, moramo nešto imati. Pa ne, treba potrošiti novac bez veze, majku te svoju kako... Hoću ja mama sve uštediti, mama. Štedi sve. Hoću sve uštediti i onda kupim mama stan i, i trgovinu na moru. A mama? Ja. Bogati, pa kako ćeš? Ako zakupim 100.000, onda mama jednu trgovinu i jedan stan. I, i ja ću isto šparati, pa ćemo onda vidjeti što ćemo sve. Okay? Onda možemo već za... za mi možemo moramo... već za 4 godine ako zašparamo 2000 mjesečno. Ja, mi ne moramo... Ne trebamo čekati 10. Ja, mi ne moramo trošiti ovaj cijeli novac. Isto se može ušparati. Ne, ovaj novac da moraš ići ovako na odmor i takve stvari i tako nešto i da moraš nešto kupiti ako ti treba. A ne, ako potiši ne možeš, samo za hranu. Malo... Čuvat novac, ne trošiti bez veze i to je to već. Moramo se vratiti dok nije počela kiša, veš mi je vani. Nije li vidiš kak sam lijepo sjajila stakla, sam opet nešto popalo pod. Dobro je, malo je čistija. Sve su sjajilo lijepo. Dobio sam ponudu 1200 kuna, mama. Staklo promijeniti. Neću. 1200? Da. Neću. A nije loše, ali... Ali nemaju samo jedno, samo u toj... U toj zeleno, ovo je naš. To sa zeleni tunom to, samo taj. Ne treba nama, to je dobro. Ima tata tunom glas, pa ne pozim. Ima ja naočale getente. Ja vam ne svijetim.